potpuno čistu i svoju. Da ovdje vrlo argumentovano postoji ne samo sedam srpica, ko želi da postave na platoru. I poručio bih samo da za nas ova šetnja neće imati kraja. Hvala vam. Najbolje, a kažnjava nasilje. A naša vlast se hvala. Da da bi stišao sam ovdje već osta nedelja. Agresiju i nemoral na televizijama sa emitovanja programa koja afirmišu nasilje, kriminal i agresiju. Ne znam zašto vam ja simpatični.